Vest da će kladnjačari ove godine malinu otkupljivati po ceni od 160 do 200 dinara odjeknula je čačanskim, dragačevskim, ivanjičkim i jariljskim krajem, kao bomba, unevši dodatni nemir u redove malinara. Tako niska otkupna cena je, kako su nam se nakon sastanka sa ministarkom poljoprivrede požalili nezadovoljni proizvođači iz Mirosaljca, Trešnjevice i Jarilja, dolivanje benzina na vatru, jer su tamošnji malinjaci pretrpeli ogromne štete i zbog prekomernih padavina tokom maja i juna. Ja sam razočaran. Mislim da je ovo velika pljačka. Ja bih zaplakao. Veruj mi. Ne foliram se. Uvaljuje nas u dugove. Sve nas. Lažima. Budite realni, iskreni. Pa reci, ne može tako, nemojte raditi, ljudi, nećemo. Daješ dušu, daješ sve ovdje, te neko zeza. Ajde. Nepristojno niske otkupne cene koje otkupljivači nude proizvođačima pred novu otkupnu sezonu dovešće do iskrčavanja malinjaka, jer mnogi domaćini, uprkos odličnom rodu, neće imati novca da plate svoje berače. Vidno izrevoltiran nam je rekao Mladen Pantović iz Strešnjevice, sela koje je nadaleko čuveno po prvoklasnoj malini. Evo vidite, opale maline. Nije, ne beremo, nećemo da je beremo. Može, evo, ako može da se okrene kamera, da se vidi da je malina. Nismo je bacili, ona je opala. I vi sad svesno onda ulazite u taj rizik da... Tako je, nećemo da je beremo. Ja sam rekao ovima ljudima i na telefon, kad smo se čuli pre njenog dolaska i kad su došli, i svaki dan pričamo već par dana, da ću im platiti ovo što su bili i da ljudi idu kući. Ali prije toga ću da im podelim akaze, to će da me časte, rekli su mi da posečemo sve. Neću da ostavim ni kući za sok, kupit ćemo ako bude treba. Ni njegov 19-godišnji sin Marko, koji je za punoletstvo registrovao gazdinstvo na svoje ime, nije zadovoljan cenom koju su ponudili hladnjačari. Za mene kao nekog mladog poljoprivrednika, mislim ja imam 19 godina, da ja i tako kao i moji neki, da kažem, drugovi, prijatelji, poznanici, da kažem, mog godišta koji su ostali na selu, ovo bukvalno nema račun da se radi, mislim, na ovakvu cenu i na ovako, da kažem, tržište. Njihov komšija Milorad kaže da je na selu oduvek važila izreka bolje brza propast nego spora zarada i zato ne osuđuje svoje kolege koje su odlučile da poseku malinjake. Dok se znoj slivao sa njegovog čela, budući da smo reportažu snimali u najtoplijem delu dana, resornoj ministarki i članovima njenog tima je poručio. Ja bih rekao ministarki da dođe jedan dan na ovom danu da bere malinu, da izdrži ceo dan da je bere i ja joj sav rod poklanjam. To bih rekao. I da dođe taj ko proračunjava koštanje malinu, koliko košta proizvodnja, da dođe tu da mi objasni i onda će mi biti lakše. Nek radim džabe, ali će da bude mi lakše. Ne samo to, na koju ideju oni to dođu, kako? Mislim, ja ne mogu da procenjujem tuđi rad. Nije kompetentan onaj što ne radi da priča moju muku. Mene najgore pogađa kad mi proizvodnju ti stručnjaci procenjuju koji ne znaju šta je malina i nemaju malinu. Ja mogu da vam dokumentujem koliko mene ova plantaža do sad koštala. Evo, dokumentujte. Pa da vam imam priznanice, ne mogu sad da ne bi bio tu, znači sve na papir, od đubriva, od hemije, od svega drugo i neke stvari što mi uopšte i ne računjamo. Prvo mi ne računjamo to stalsko đubrivo, ja za njega nemam račun koje je kupljeno, koje sam dao 500 eura na ovu plantažu. Ne računjam moj rad i to. Tako da ne znam šta bi vam rekao. Ovo je čista propast i ljute se što ljudi beže odavde. Ja imam 50 godina, da mogu igde slonio bi se radio. Dragoslav Drago Planojević nije hteo da napušta svoje rodno selo Mirosaljce, jer je želeo da nastavi porodičnu tradiciju proizvodnje malina. Najlakše otići i sve ovo ostaviti, ali nema nigde lepše nego ovde. Samo nek nam daju, mislim da nam daju to, mi zaradimo mi to. Samo da živimo od svog rada, ništa drugo. Ne tražim ja se bogatim. Ne treba meni apartmani, stanovi, džipovi. Samo da možemo da živimo od svog rada. Iako su i prethodnih godina proizvođači crvenog zlata imali razloga za brigu, uspevali su da se održe u toj proizvodnji i niko nije ostvarivao ekstra profite za razliku od, kako je istakao, vlasnika hladnjača. Nađite mi proizvođača koji ima stanove i apartmane na Zlatiboru, u Budvi, u Beogradu, lokale, stanove po Novom Sadu, Kopaoniku, svim većim gradovima, Kragujevcu. I ako neko ima
ajde normalno koliko ljudi rade, možda su mogli da štede, bilo je neke godine, ako su štedili od pre ranije pa su kupili. A koliko imaju izvoznici, hladnjačari, prerađivači? Idete pred kuću, samo snimite im vozne parkove, ne morate da idete dalje. Mi kupimo, naiđe neka cena, ajde za ove zadnje dvije godine, uzeli ste pare. A šta je bilo prethodnih? Pokrivamo minuse sa ove dvije unazad. Ariljski malinari su odlučni. Ovogodišnja otkupna cena malina mora da bude minimum 360 dinara, u suprotnom najavljuju obustavljanje branja i blokiranje hladnjača. Evo naše finale Lige šampiona, mi nemamo drugo finale. Ako sada ne završimo tu berbu, ako to ostane neobrano, znači bit ćemo u velikom problemu. 500.000 građana Srbije najmanje živi od te proizvodnje malina. Da li su to primarni proizvođači? Naravno, oni treba budu na prvom mjestu. Da li su to radnici u proizvodnji? Vidjeli ste sami ovdje 5-6.000, zaista ne znam sad, po najnovim podacima građana Srbije živi u Arilju. Nekad je bilo 20, sad je sve manje. U Arilje dođe između 12 i 15, ajde da ne preterujemo, dođe 1000 berača malina koji žive isto od toga rada. Čuli smo njihove stavove, kažu... Da, imamo ogroman broj radnika koji rade u samoj preradi, proizvodnji. Svi oni zavise od toga. Naravno, svima je jedan cilj, primarni cilj, da svi u cijelom lancu budu zadovoljni. Budući da vlasnici pojedinih hladnjača u tom kraju nisu želeli da stanu pred kameru, ne znamo njihove stavove i jesu li zadovoljni aktuelnom situacijom pred novu otkupnu sezonu. Svoje nezadovoljstvo, ali i strepnju za egzistencijom svojih porodica, sa nama su podelili sezonski radnici, kojima je rad u malinjacima jedini izvor prihoda. Nemamo nikakav drug posao. Nezapošljeni smo. Mi zavisimo od ovu berbu. Jedva čekamo kad će da dođe ovaj mjesec da mi dođemo da radimo. I mi ovo što radimo, priuštimo za zimi. Da kupimo drva, da kupimo namirnicu, da kupimo, da prezimimo do proleće. Ali mi kako da preživimo sad do sljedeće godine? Kako da preživimo? Ima sad, idemo bez dinara kući. Kako da preživimo? Jer nemamo drugi izbor. Jer ja ne radim danas, sutra ne radim, preksutra ne radim, a moja deca, naša porodica tražu da jedu, da piju kao svi ljudi. Što želim. Kako? Jednog dana i mi ćemo kao radnici da se saberemo. Ima ovdje oko 500-600 radnika ovdje. Ima ovdje sela, ne mogu da nabrojim sela koliko. Već su ljudi. Treba tek da dolazu ljudi. Skupljat ćemo se i mi i u centar i mi ćemo tu da štrajkujemo i mi. Njegova supruga Zorica i njihov zet Jumer nisu mogli da sakriju zabrinutost na svom licu zbog novonastale situacije. Kako su nam rekli, dovedeni su ćorsokak. Mi od ovoga živimo, znači svaku godinu mi ovdje dolazimo, mi od ovoga zavisimo sad. E sad ne znamo kako ćemo, to je teška situacija za nas. Ako on prestane sa radom, mi spaštamo naravno. Naravno, mi moramo se nečega pokrenuti, raditi, bilo šta, da bismo preživeli. Ali istino govoreći, iskreno govoreći, mi sarađujemo dobre pare, zaradimo. Ali kada već vreme ovakav kakav jeste danas, šta možemo mi protiv toga? Da protestujemo ne možemo, ne možemo mi našom snagom ništa da učinimo. Država je jedina koja može nešto da učini i čije poteze sa nestrpljenjem iščekuju svi malinari, kako su napomenuli u jednom od najstarijih udruženja malinara Vilamet, koje postoji od 1997. godine. Nadležna ministarka Jelena Tanasković je na jednom od sastanaka sa predstavnicima udruženja malinara obećala da će se založiti za to da se pronađe adekvatno rešenje, kako za proizvođače, tako i za otkupljivače. A od njenih poduhvata zavisi će hoće li maline ostati neobrane, biti prosute po ulicama ili će u njoj uživati kako domaći, tako i evropski konzumenti. Ja nisam za te neke radikalizacije, nisam ni za šta, ali dok ne zaplačete, ne zakukate, ne zarlaučete, majka Srbija neće da vas čuje i neće vam dati podršku. Majka Srbija koju mi hranimo hlebom, koja je naša država, koju nemamo rezervu. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.